I pa smo ovdje dobroš epizodu, danas igramo Bone Steady. Prije svega da se zahvalim na 51 subscribe, prije smo na YouTube-u, 1000 i nešto pregleda na kanalu. Znam, nisam jako dugo snimao, ovo je 2 tjedna da ne snimam. Evo sad sam snimam video. Nažalost, nisam nikakvu bolju igricu mogao skinuti. Nadam, nisam imao vremena, jednostavno. A danas treba opet izašao, da sam skidao igricu ne bi izašao video. Tak da, ono, radio sam odlučio. Mislim napraviti nešto tipom učenika, zato moram pisati isti tekst, naravno. Da se ne bi nešto zvunio, tak da ajmo ovdje odigrati. Najlakše jednu bitku. I vidio sam da je izašla nova mapa. Igricu. Za koliko ćemo igrati? Ajmo za 500. Igramo za 500. Uvijek ima 991.000. Daj drugu mapu. Man, dobre. Aj, možda nikad nisam igrao na ovoj mapi. Uzet ćemo njega. Njega i njega. I slučaj mi Canon je top uglavnom. Ajmo sada u bitku. Znam se da ću uspjet sad. Jedan dan moram snimiti vlog kad idem u školu tako. Nešto, neću, ovo je moje stan. Onda sam kreću uglavnom ići. A je da ovo se upravlja ovako rukama. Ej, nemoj da... Tako... Sad, ajde. Brže! Okej. Ovo nije sad teško, sad je to onaj dosadni dio gdje on puca sto nasad. Tako... Sad, da odmah... Ajde, ne. Dobre. Nešto... Uj, kako ih mrzim. Sam mi ovak nešto naprave. Neće da se okrene. Ajde, uj. Nemoj biti takav. Što smo mi ovo izgubili? Aaaa, zašto ovo sam dolje držao? Mi smo već izgubili HP-a dosta. Malo previše za ovu bitku. Znači... Evo nas, u 11. rundi smo sada, malo sam... Krate da ne gledate cijelo vrijeme kako se radi ono. Uvijek da rađu jako velike količine novaca. Wow. Biće teško se protiv ovog borca. Ali mi čekamo uglavnom 24. Ajmo provat ćemo izdržati 24. runde. Ovo je uvijek prejak. Biće teško. Mi imamo 10.000. Prvo ćemo najveći bovom poslati. Na njega. Ako prije on na nas ne pošalje ga. Sad smo već u 14. rundi. Ja ću vam opet sad malo skratit. Fuck. Gotovi smo. Ljudi, nažalost, izgubili smo. Meni jako žao što smo izgubili, nema veze. Neću igrat protiv tebe, više liče. 5 minuta već video traje, to je jako kratko inače za video moj. Ajde, odigrat ćemo još jednu bitku. Odigrat ćemo. Daj neku drugu.
Može, pustinja, ta. Naravno. Sad kad dobijemo neku... Ovo je mala mapa. Uzet ćemo njega, njega i ovoga. I za ovo ćemo do... To! Ovo je dobro. Odlično. Sada odmah započnemo. Mislim da odavde kreće. Ne. Odavde kreće. Tako. Ajde. 500. Sad imamo već jedan. Dobar je. Hvala Bog, ne moramo mi upravljati ga. Da igramo ovaj malo jeftiniji. Pa onda... Da li to mogu još upgrade za 400, da. Ovi su mi jako, radnici jako dobro, zašto tako pucaju sta nas sad. Opet... Prejaki su. Tako ljudi, evo ga. Idemo, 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 sad su to nas sad. Evo ga, još malo upgrade-a. Sad ih ima, poprilično. Da koliko igram ovo, za 250, ja mislim. Da sam ovo za tak nešto. Uglavnom, jako dobro. Znači ovo da možemo još upgrade 1500. Sad ćemo dobivati 100 nasad. Sad ovo puno bolje, dobivamo jako puno ovih banana, pa ćemo onda jako brzo zarađivati. Ovo nije dobro, ovo nije dobro, ovo nije dobro. I radio malo da mu pojačamo. Da može da puca. Tako. Sad smo mi njega dobro opremili. I sad ovdje da možemo negdje nagurati još jednog. Ne mogu ovdje. To, to. Ajde, daj para. Ok, tako stavili smo ga sad tu. Sad imamo četvoricu radnika, znači 4300, a puno para. Uzet ćemo ovo za 3000, ovo što on ima. Ja mislim da je to to. Dobro, sto nasad novce. Koja obrana. Sam nestaju. Sad da još jednog stavimo. Ovdje. Tako. Ovo je pre OP. Pre OP. Ljudi. Ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Izgubili smo. Izgubili smo. Baš nam ne ide neš danas. U minusu smo... hrpu para. Ček, sad ću izračunati, 750, ja mislim, ako je ovo bilo za 250, sad ću mi da li je. Za 200 smo igrali. Igrali smo za 200, da. Izgubili smo... Ček, da nismo za... Da nije bilo i za 500. Ali dobro, kak god. Izgubili smo ovoga dosta, ali nema veze. Nadam se vam svidio ovaj video, ako vam svidio ostavite like, subajte se na kanal i ćao!